Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan zadatak iz euklidske geometrije. U prostoru potrebno je da odredimo parametarsku jednačinu prave koja je određena sa dve tačke P0 i sa P1 koje su date koordinatama. Dakle, potrebno je da nađemo neku pravu P koja sadrži ove tačke P0 sa koordinatama 0, 2, 3 i P1 sa koordinatama 1, 1, minus 5. Ako želimo da nađemo jednačinu za pravu P, koristimo formulu x minus x1 kroz x2 minus x1 da je jednako y minus y1 kroz y2 minus y1 da je jednako c minus c1 kroz c2 minus c1, pri čemu ova prva tačka, na primjer, ima koordinate x1, y1, c1, a druga tačka ima koordinate x2, y2, c2, znači ovde tu kad zamenimo imat ćemo da je to x minus x1 je 0, znači bit će x minus 0 kroz x2 minus x1, to je 1 minus 0, da je jednako y1, to će biti y2 minus y1, to je 1 minus 2, da je jednako c minus c1 je 3 kroz c2 minus c1, to je minus 5 minus 3. Dakle, imat ćemo da je jednačina prave x kroz 1, da je jednako y minus 2 kroz minus 1, da je jednako c minus 3 kroz minus 8, i onda to izjednačimo sa t i dobijamo, dakle, ovo x kroz 1 da je jednako t, i dobijamo da y minus 2 kroz minus 1 jednako t i c minus 3 kroz minus 8 da je jednako t, odnosno imat ćemo odavde da je x jednako t, imat ćemo da y minus 2 jednako minus t, dakle ovu jednačinu smo množili sa minus 1 i ovu jednačinu množimo sa minus 8 da se ovde izgubi razlomak i dobit ćemo da je c minus 3 jednako minus 8t. Odnosno imat ćemo da x jednako t, ovu minus dvojku prebacujemo sa druge strane, postaje plus dvojka, dakle y će biti jednako 2 minus t i c će biti jednako ovu minus trojku prebacujemo sa desne strane, postaje plus 3, znači imat ćemo da je to 3 minus 8t i dobili smo parametarsku jednačinu naše prave p koja je određena sa ove dve tačke P0 i P1. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav!